Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Razvojna banka Saveta Evrope odobrila je zdravstvenom sektoru Srbije zajam u vrednosti 200 miliona evra za suzbijanje koronavirusa, saopštio je Savet Evrope. Zajam će pokriti vanredne budžetske izdatke izazvane merama za suzbijanje koronavirusa, navodi se u saopštenju. Fokus finansiranja je na unapređenju snabdevanja bolnica zaštitnom opremom, kao što su epidemiološke i hiruške maske, dezinfekciona sredstva i zaštitna odeća. Sa najnovijim kreditom, tekuća dugovanja Srbije prema Razvojnoj banci dostići će skoro milijardu evra. Svi punoletni građani sa prebivalištem u Srbiji mogu preko sajta Uprave Trezora da se prijave za pomoć države od 100 evra u dinarskoj protivvrednosti, saopštio je ministar financija Siniša Mali. Dodao je da će od petka, 15. maja, prijavljivanje za tu pomoć biti moguće i preko call centra, čiji će broj biti objavljen, a prijavljivanje će trajati do 5. juna. Komentarišući jučerašnje zaduživanje u vrednosti 2 milijarde evra na međunarodnom finansijskom tržištu, Mali je rekao da je i posle prodaje euroobveznica javni dug Srbije ispod 60% BDP-a, odnosno iznosi 57%. Prijavljivanje građana za korišćenje vaučera za odmor u Srbiji počinje danas na šalterima Pošta Srbije. Biće podeljeno 400.000 vaučera u vrednosti 5.000 dinara, koji će moći da se iskoriste do 20. novembra ove godine. Izmenjenom uredbom o korišćenju vaučera omogućeno je da se oni koriste za smeštaj u ugostiteljskim objektima u celoj Srbiji, a do sada bili su izuzeti Beograd i Novi Sad. Pravo na vaučere imaju studenti, penzioneri i zaposleni čija zarada nije veća od 70.000 dinara. Episkopu Budimljansko-Nikšićkom Joanikiju i sedmorici sveštenika Srpske pravoslavne crkve stavlja se na teret krivično delo nepostupanje po zdravstvenim propisima za suzbijanje opasne zarazne bolesti, saopštilo je Osnovno državno tužilaštvo u Nikšiću. Određeno im je zadržavanje do 72 sata. Mitropolija Crnogorsko-Primorska organizovala je juče u tom gradu liturgiju i litiju na praznik Svetog Vasilija Ostroškog, na kojoj se okupio veliki broj ljudi. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Srbije Nenad Popović uputio je danas zahtev vlastima Crne Gore da puste iz pritvora vladiku i sveštenike i naveo da jučerašnje hapšenje pokazuje da će nakon pandemije vlasti Crne Gore krenuti da otmu manastir Ostrog i da će pokušati da unište srpsko pravoslavlje i srpske korene Crne Gore. Lider pokreta Dveri Boško Obradović, koji 4 dana ispred Narodne skupštine štrajkuje glađu, izjavio je da nastavlja štrajk i da ostaje pri zahtevima da se prekine izborni proces i da vlast i opozicija sednu za pregovarački sto. Kazao je da ga za sada niko nije zvao iz tužilaštva i policije za izjavu po krivičnoj prijavi koja je podneta protiv njega i još 3 osobe povodom incidenta ispred skupštine 8. maja. Dodao je da se zdravstveno oseća dobro. Profesorka srpskog jezika iz Novog Sada Ena Nedić spalila je juče ispred Skupštine Srbije svoju fakultetsku diplomu, navodeći da to radi u znak protesta zato što je njena diploma obesmišljena, jer mladi i školovani ljudi nemaju perspektivu u Srbiji. Ona je pored fakultetske zapalila i svoju Vukovu diplomu i brojne zahvalnice, a u obrazloženju tog postupka osvrnula se na ministre i članove vlade koji su, kako kaže, na funkcijama iz sumnjivih razloga. Epidemiolog Predrag Kon rekao je gostujući u emisiji Upitnik da su upozorenja Svetske zdravstvene organizacije možda mogla i ranije da stignu, te da nam je važan povratak normalnih aktivnosti. Veoma je važno da se vratimo u život. Postoje ljudi koji su se uvukli i povukli u sebe. Mi moramo da imamo novu normalnost, jedan prelazni period. Uz mere mi moramo da počnemo da živimo, ali ne da preterujemo. Granica šta je dozvoljeno, a šta nije, ostavljena je pojedincu, rekao je Kon. On je prokomentarisao i fotografiju na kojoj sedi u punom kafiću. Fotografija je iz ugla u kojem deluje da sedim u gužvi, srećom postoji i druga, na kojoj se vidi da supruga i ja sedimo izdvojeni, mi živimo zajedno, naravno da smo u kontaktu, zaključio je Kon.
Vlasti u Hong Kongu najavljuju oštrije reforme zakonodavstva i obrazovnog sistema, što je izazvalo burne reakcije pojedinih građana. S prvim popuštanjima mera ograničenja, nezadovoljstvo su iskazali uličnim protestima, najavljujući veća okupljanja u narednim mesecima, prenose svetski mediji. Kineska kancelarija za Hong Kong i Makao nazvala je prošle nedelje protestni pokret političkim virusom u Hong Kongu, upozorivši da Peking neće mirno posmatrati bezumne snage. Branilac trofeja u Kupu Srbije, fudbaleri Partizana, igraće u četvrtfinalu tog takmičenja na gostovanju protiv Radnika u Surdulici, odlučeno je danas žrebom u Staroj Pazovi. Fudbaleri Inđije dočekaće Crvenu zvezdu, Čukarički će u Beogradu igrati protiv Radničkog iz Niša, dok će Vojvodina u Novom Sadu dočekati Mladost iz Lučana. Četvrtfinalne utakmice na programu su u sredu 3. juna, a polufinala igraće se 7 dana kasnije. Finale je na programu 24. juna. Da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u Pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan.